pa evo ništa sad, idem sad s ležicom. Pa ne možeš ti da ideš, brate, smo pričali, znači sa njima dogovorili smo jedan od njih, jedan od nas, razumeš? Dogovorili smo da idem ja, šta sam? Dobro, ne ljutim se, evi da razumeš. Ne da ništa da brineš, brate, znam. Znam sve, brate, ništa nemoj da brineš, znači mi smo sad očeva, Kališ je naš, oni nemaju tu šta da traže, brate. Danas ću ga dobiti i onda se zna da tu ostajemo samo mi, oni nek idu gde hoće, brate, nek idu u pičku materi, ako hoće to je naše, razumeš? Da, to vratimo. Pojaš ću ga vrijeme, razumeš? Ajde, čao. Vidimo ko je jači igrač.